Poštovani gledalci, dobro večer, gledate emisiju SD Info u programu televizije Smederevo. Večeras imam zadovoljstvo da u našem studiju razgovaram sa potpredsjednicom Srpske napredne stranke i narodnom poslanicom u Skupštini Republike Srbije, Marijom Obradović. Gospođo Obradović, dobro večer. Dobro večer i vama i gledalcima, hvala što ste me pozvali. Krenuli bismo od onoga što je, ja bih rekla, najaktuelnija s obzirom na to da ste i narodna poslanica u Skupštini Republike Srbije na protestu 1 od 5 miliona bili izvesni incidenti i pokušaj upada u Skupštinu. Boško Obradović čini se tu opet je nekako najistaknutiji. Kako komentarišete uopšte sva ta dešavanja i u vezi sa protestima i nekim ranijim incidentima koje smo svi ispratili u javnosti? Pričat ću detaljnije o tome, ali je suština kad nemaš politiku i nemaš čime da privučeš birače, pravi incidente kako bi im barem držao pažnju. Eto, to je suština svih tih incidenata, svih tih protesta, sve ono što se dešavalo fabrikovanjem lažnih afera, za koje verujem da će ih još biti. Ali za mene kao nekoga ko je već sedma godina u parlamentu i gde je mnogo zakona prošlo za tih 7 godina, dakle od 2012. koliko sam poslanica Srpske napredne stranke, mnogo je zakona prošlo, mnogo predloga, predloga budžeta kao najvažnijeg dokumenta u parlamentu, nisam videla da se opozicija ozbiljno bavila tim zakonima, nisam videla da su predlagali ozbiljne zakone. Vi vidite da u poslednje vreme oni ne učestvuju u radu parlamenta, ali drže u holu Skupštine Srbije konferencije za štampu gde zaista takve laži iznose koje su podržane nekim natpisima sa interneta. Vi znate, zaista danas ne treba biti nešto posebno informatički poznat i informatički obrazovan, da bi vam bilo jasno da na Google-u, na internetu možete da pronađete maltene šta god želite i da tu informaciju prezentujete. Ono što je problem sa čime se sada opozicija u Srbiji, to ne cela opozicija, ovo je samo Savez za Srbiju, dakle jedna grupa očajnika koja svesna da na izborima ne može da napravi rezultat, kreće u incidente i takvo privlačenje pažnje. Ne znam kako će uspeti posle svih tužbi koje mi podnosimo protiv njih zbog svih laži koje su oni izneli, kako će uspeti sve to da dokažu, ko će platiti te silne kazne. Naravno da mi u humanitarne svrhe opredeljujemo novac koji dobijemo kao pobednici u tom procesu, kao neko koji je dokazao istinu da su oni govorili laži. To će sve biti, dakle, dato u humanitarne svrhe i institucijama kojima je neophodna pomoć i takva novčana podrška. Dakle, niko od nas neće zadržati za sebe taj novac. Suština je da se kroz te procese sudske do detalja iznese istina i da zaista pokažemo koliko su lagali i kako tu nema nikakve istine, nego su hteli dnevno da proizvedu senzaciju. Ali što se i dešava, priznaćete, gotovo na dnevnom nivou mi dobijamo iznova i neke nove optužbe, da kažemo, neosnovane, prosto se... Ali je jako teško da vi, kada vas neko optuži za nešto što na prvi pogled može da izgleda da je možda i istina, vi u moru takvih afera i takvih laži koje se iznosi, već više niste sigurni šta je istina, a šta nije. Kako pomoći građanima da prosto razumeju šta se dešava i da nekako razdvoje ono što mislite da smo mi svi koji ćemo podnositi tužbe protiv njih da bismo dokazali svoju iskrenost, da bismo pokazali da mi u to nismo umešani, dakle nevinost po tim pitanjima, da smo mi svi toliko ludi, da smo uporni da idemo kroz taj težak sudski proces koji se neće završiti za 10-15 dana, to će godinama trajati, to iznuruje i ljude koji učestvuju u tom procesu, ali i pravosudne organe. Dakle, sve ovo što se radi, mi smo prinuđeni da tužimo, da izguramo taj ceo proces, jer je to jedini način da se građanima pokaže da mi zaista tu nismo krivi. Ali znate kako, kada vi sa trećeg sprata prospete jastuk pun perja, teško je da sakupite svako pero koje je palo. I to je priča o laži i o demantima. Situacija je takva da dolazite u poziciju da se praktično branite od nečega zašto niste krivi. Ali je meni jako žao da mi trošimo energiju na to dokazivanje laži. Oni su to i hteli, da mi
odustanemo od tempa kojim smo napredovali kroz investicije, kroz nove projekte, kroz popravljanje životnog standarda, nego da mnogo više vremena odlači i ti teški procesi i dokazivanja ljudima. Vi znate, danas kada izađe jedna informacija, kada neko izgovori, recimo neko od opozicionih političara, postoje mnogi portali, ne samo televizije, portali, internet, društvene mreže gde se to šeruje. Danas je jako teško dokazati, postoje mnogi lažni profili, ljudi jednostavno šeruju na desetine hiljada i nemoguće je da nigde vi zatvorite svaku priču i da na svaku odgovorite. To je jako teško i to se strašno ukalja ugled stranke, ali mi nemamo drugog načina nego da idemo, da govorimo od vrata do vrata, da govorimo sa ljudima. Ja sam i upravo juče bila u poseti Smederevu gde smo razgovarali sa građanima, gde sam razgovarala sa članovima naše stranke. Ljudi su zabrinuti, znaju da to nije istina, ali kažu, ja kad sa komšijom razgovaram, ja moram da objasnim zbog čega to nije istina. A teško je to objasniti kada vam neko ukalja ime. Zato sam i njima dala podršku, insistirala na tome, razgovarali smo o načinima kako se zaštititi od budućih incidenata. Kampanja koja je pred nama, period pred nama, će biti, pretpostavljam, pun incidenata koje opozicija želi da organizuje. Oni će, i ponovo se ograđujem, to je samo deo opozicije. Imate vi opozicijone stranke... I to ovih izvinite što vas prekidam, koji su najavili praktično da neće učestvovati na izborima. Neće učestvovati na izborima i onda se normalan birač pita, a zašto neće? Čime, zašto se baviš politikom ako nećeš da izađeš na izbore? Izbori su pravi trenutak da pokažeš svoje planove, svoje projekte, svoju politiku, način na koji želiš da pomogneš i popraviš život ljudi u tvojoj zajednici. Zašto ne želiš da izađeš na ove izbore? Loši su izborni uslovi. Ja ću vam reći da su one mnogo bolje nego što su bili 2012. kada je Srpska napredna stranka se borila za ulazak u vlast i da pobedi tadašnji režim. Mi tada nismo imali nikakve medije. To znam jer sam tada vodila službu za informisanje u Srpskoj naprednoj stranci. Mi zaista nismo imali nikakav prostor u medijima. Mi smo se žestoko borili za minut mesečno na Studiju B tada. O Aleksandru Vučiću, Tomislavu Nikoliću koji je tada bio predsednik stranke, vrlo ste malo mogli da čujete, uglavnom u negativnom kontekstu. Ali danas je situacija sasvim drugačija. Savez za Srbiju koji vodi Đilas, naravno ekipa oko Vuka Jeremića, ljudi, Boško Obradović je neko, ja ne znam da li o njemu uopšte treba govoriti, ta vrsta nasilja, toliko incidentno ponašanje, toliko vređanja, šta se dešava sa tim čovekom, koliko je on novca dobio da bi promenio svoje ponašanje. Boško Obradović više nema svoj pokret Dveri, on je izazvao veliki otpor svojih ljudi u Dverima kada se odlučio da sarađuje sa Đilasom. Ali ljudi zaboravljaju da u prethodnim godinama kada pokret Dveri nije bio stranka i kada nisu bili u parlamentu, dakle 10 i više godina unazad kada je Đilas bio na vlasti, da je on kroz različite načine i tada finansirao Boška Obradovića. Kroz različite projekte je Đilas pokušavao i kroz sredstva dok je bio gradonačelnik Beograda da pomogne izdavanje različitih knjiga, štampanje različitih projekata, ali ni tada novac nije odlazio ljudima koji su se bavili time, nego je Boško zadržavao za sebe. Boško Obradović je neko ko je prevario bratstvo Hilandara. On je njih ubeđivao da treba da finansiraju određene knjige i publikacije koje će on štampati. Ni taj dogovor nije ispoštovao. Boško Obradović je, osim Demokratske stranke, izvukao novac iz Demokratske stranke Srbije, kojima se takođe nudio kao neko ko će. Kao što vidite, on je prevario i veliki broj privatnika u Čačku, kada je bio lokalni čačanski političar, jer je i tada ljudima obećavao razne usluge na ime podrške njemu kao političaru. Sve se to negde zaboravlja, ali o tome stalno treba da pričamo, da vi jednostavno vidite koji je to profil čoveka koji je godinama unazad varao ljude, izduživao im novaca, nakon toga nije učinio uslugu koja je trebala. Dakle, ovo nije prvi put. On je i sada dobio od Đilasa veliku količinu novca, ali on, nažalost, to nije podelio sa svojim kolegama u Dverima.
zbog toga i naišao na veliki otpor, jer kada godinama lažete saradnike da će upravo nešto biti isplaćeno i finansirano, a toga nema, ti ljudi nisu baš toliko naivni. Onog trena kada je on ušao u parlament, imali su svoju poslaničku grupu, međutim, zbog sukoba i razilaženja, ljudi nisu želeli da budu u timu sa Đilasom protiv koga su se borili. Do juče su se borili protiv njega, ne mogu da mi bude šef, kako ću tako preko noći da podelim, promeni mišljenja. Čudna je ta koalicija svima i koji gledaju sa strane. Pa šta je tu čudno? Oni su njemu dali ogromne količine novca. U ideološkom smislu, da kažemo, i nekim idejama koji su oni ranije zastupali, a evo, sada funkcionišu zajedno. Šta im je? Kako kažu, kad para vrti tamo da burgija neće, dakle, upravo tako. Jedini problem Boška Obradovića je da objasni zašto taj novac nije podelio sa ostatkom kolega. I on zato mora da bude sada taj koji je kao onaj balvan kojim se razbijaju vrata na protestima. Zašto Đilas nije bio taj koji krenuo sinoć na skupštinu? Zašto Đilas nije nosio vešala? Zašto Đilas nije ušao u RTS sa motornom testerom? Pa zato što ima svog klovna Boška Obradovića koji to mora da radi. Zato što je to njegov zadatak da bude klovan i pajac u Đilasovom savezu za Srbiju, a to neće da trpi ostatak ljudi u Dverima. Jer su Dveri jedna nacionalno okrenuta stranka, ima tu mnogo ozbiljnih, patriotski orijentisanih ljudi koji zaista žele dobro svojoj sredini. Ima tu nekog poštenog sveta koji dugo želi da se bori da njegova sredina bude dobra. I ovo što Boško radi je zaista sramota za sve njih i mnogi od njih su se povukli. Đilas neće odustati od svojih planova, on je uspeo da razbije Dveri, sada razbija Demokratsku stranku odlično. Ja sam upravo htela da vas pitam, ali ću vam reći da ima tu razilaženja i unutar. Gde god je Đilas ušao zbog svoje prošlosti, a njegovi ga najbolje poznaju šta je uradio i kakvu je štetu naneo, gde god je ušao napravio je haos. On želi da bude gospodar svake situacije, isključivo plaćanjem i kupovinom ljudi. To ne može uvek da prođe u politici. Postoje neka pravila i principi koje je Demokratska stranka uvek temeljila, ja to poštujem kao političke protivnike i zaista u mnogim vrednostima koje zastupaju, posebno evropska orijentacija zemlje, poštovanje ljudskih prava, vladavina demokratije, ono zašto se i Demokratska stranka zastupa i mi u Srpskoj naprednoj stranci to baštinimo kao naše vrednosti, jer je to zaista nešto što je danas normalno ako živite u srcu Evrope, barem geografski kao što je to Srbija. Ali gdje god je ušao, Đilas je napravio haos. Ove kolege, poslanici iz Demokratske stranke, dakle, Gordana Čomeć, Nataša Vučković, Balša Božović, Aleksandra Jerkov, to je samo jedna grupa ljudi, oni snažno žele da izađu na izbore. Oni ne žele da bojkotuju. Njima izborni rezultat, izborni uslovi nisu loši. Oni se pozivaju na medije, oni imaju prostora da govore, ti ljudi žele da izađu na izbore. Ja očekujem da će sa ovom pričom gde je formiran ovaj pokret 21 i kroz neke različite druge forme uspeti da se pripreme da izađu na izbore. Na kraju i evropski parlamentarci koji su sada organizovali dijalog između vlasti i opozicije, koji tu su medijatori, podržavaju tu ideju da zaista ta grupa poslanika izađe. Što znači da taj bojkot teško da će im uspeti, ne znači da ako Jeremić i Đilas, Boško Obradović, ako njih trojica ne žele da izađu na izbore, da to neće učiniti ostatak opozicije. Tako da priča o bojkotu, ne verujem da će im proći, a svakako građani ne razumem zašto bi preskočili jedan normalan četvorogodišnji ciklus gde se izlazi na izbore. Mi smo zaista primorani, poštujući sve zakone i pravila u našoj državi i izborne procedure, da krajem marta, aprila održimo izbore shodno protoku vremena. Reći ću vam samo nešto još i o protestima u Beogradu koje takođe Đilas finansira, sve ove incidentne situacije on osmišljava, nema prostora za odlučivanje da li želite ili ne da sprovedete tu akciju, on je osmislio i paljenje knjige Gorana Vesića i onaj sinoćni upad u Skupštinu, više puta upad u RTS, vešala, motorna testera, vređanje novinara, sve te akcije zapravo treba da posluže da zastraše i nas političare, ali pre svega građanstvo, birači. Ono što je najopasnije, oni će na ovaj način, kroz zbunjivanje, dovođenje ljudi u dilemu, pokušati da im ogade politiku i političare. I šta radi običan čovek kad mu se smuči sve ovo što gleda svakodnevno?
Jer i svi mi u svakodnevnom životu imamo dosta problema. Samo mi fali još da se bavim problemima na političkoj sceni i kažeš, pa čekaj, onda ću od ovoga da odustanem, ovo mi ne treba, hoću da se relaksiram, baš kada je to u pitanju. To je najopasnije, to je cilj opozicije, da se građanima ogadi politika i da ne izađu na izbore. Da se prosto demotivišu na neki način. Strašan je neizlazak na izbore, jer time vi dozvoljavate jednoj maloj grupi ljudi da odlučuje o tome šta će biti u vašoj državi. Vaš neizlazak na izbore zapravo znači da ćete prepustiti nekome drugome da odluči gde će da se troši državni novac, šta će da se radi na lokalu u vašoj opštini, u vašem gradu, da li će biti popravljeni trotoari, gde će biti rasvete, da li će biti popravljena ambulanta, da li ćemo da otvorimo još jedan vrtić i još jedno odeljenje vrtića u nekom delu koje je van grada, koje je veoma važan, šta će biti sa linijskim prevozom, dakle sve ono što na kraju, gde će biti trošen novac za sportske klubove, za našu decu i za aktivnosti. Znate, život svakako nije samo politika, ali je politika ga snažno određuje. I kažu da je politika samo ono, jer svi mi političari jako lepo naučimo da pričamo, politika je samo ono za što ste odvojili novac. Možete vi u kampanji da pričate šta hoćete, ali da vidim gde si ti potrošio novac prethodno, jer to znam da je tvoja politika. Ali ako budemo oterali ljude, birače, da ne glasaju, a ostane mali broj ljudi koji će odlučivati o tome, onda je lako manipulisati. To ne sme da se dozvoli. Građani moraju u velikom broju da izađu na izbore da bi učestvovali u odlučivanju. I ko ljudima garantuje, ajde u redu, mi nismo okej, Vučić vam se ne dopada, Srpska napredna stranka. Ko je sledeći? Da li birate Đilasa, Jeremića i Boška Obradovića? Jeste li od tih ljudi čuli predloge kako će da izgleda budžet? Zašto? U redu, nisu u parlamentu. Ne sviđa vam se naš predlog budžeta, ali to je najvažniji dokument u državi. Tu se planira kako će biti trošen novac. Zar nisi mogao u holu Skupštine, kažeš, neću unutra, zato što su ovo ološi. Ali evo ja ću ovde građanima da ispričam kako je trebalo da izgleda budžet. Pa smo onda mi u problemu, jer kažemo, slušaj, Đilas je dao bolji predlog budžeta, građani će glasati za njega. Pa će Đilas reći, ne treba ovakvi autoputevi, evo ja imam bolje predloge za to. Ne treba ovakvo renoviranje kliničkih centara. Ali mi nemamo te predloge od njih. Mi imamo samo ove lažne afere kojima žele da pokvare ugled ljudi koji obavljaju ključne poslove. Zašto baš na Nebojšu Stefanovića? Zašto baš na Sinišu Malog? Zato što su to ljudi koji obavljaju ključne poslove u vladi, koji se bave bezbednošću i koji se bave finansijama. Ti ljudi rade odličan posao. Ne možete da kažete da finansijski pokazatelji u Srbiji nisu dobri. Pogotovo zato što to govore i tako institucije koje nemaju veze sa Srbijom, dakle i na svetskom... Niti su politički orijentisane, naravno, i nema razloga. Priznajte rezultate vlade Srbije i predsjednika Aleksandra Vučića i govorit ćemo naravno o tim rezultatima, ali ja bih samo da se osvrnemo i na ovaj dijalog koji ste pomenuli, da li je bilo potrebno da evropski parlamentarci dođu i da prosto budu medijatori, prosto kakav je kapacitet naših političkih subjekata za dijalog i za neki dogovor oko bar jedne stvari oko koje bismo, eto, trebalo bi svi da se složimo. Ima li te neke linije gde možemo da mislim gde možete zapravo da pronađete zajednički jezik? Opozicija strašno luta u svojim akcijama, njima je suština izazvati haos. Oni su prvo insistirali da uvedemo medijatora, dakle nekoga ko će posredovati između vlasti i opozicije u razgovorima. Dobro, treba popraviti izborne uslove, hajde da ih popravimo. Ali se uvijek pitan, kako smo mi pobedili 2012? Nemaš medije, loše izborne uslove, slaba kontrola na licu mesta, jer apsolutno je tada vlast imala mnogo veću moć kontrole. Vi danas imate posmatrače i kontrolore na izbornim, na glasačkim kutijama za svakoga ko učestvuje, ko se nalazi na listi. Kako mogu da provučem bilo šta ako je tu tvoj čovek koji kontroliš? I pritom ih uvek ima više, jer su uvek brojni. Uvek ih ima više, jer su brojni. Jedna stranka, tako? Upravo tako, jedan posmatrač i jedna stranka. Ako smo mi iz SNS-a, jedan.
ali vi imate ovde 12 posmatrača ispred drugih grupa građana ili nemoguće je napraviti, ali nije suština u tome. Njih u ovom procesu pregovora, dijaloga između opozicije i vlasti je samo zanimalo da privuku pažnju medije i pažnju Evrope, da nešto kod nas nije u redu. A onda ti ljudi kad su došli i kad su vidjeli da to nije baš tako kao što opozicija priča, e onda se to ovima nije dopalo, jer su mislili da će moći da se igraju i manipulišu strancima koji dolaze i da, znate, kad vi pozovete nekoga da dođe da bude posrednik u zemlji gde kao nema demokratije, gde je diktatura, a onda ti isti evropski parlamentarci se sretnu s naslovnim stranama gde je snajper uperen u Vučića, sa onakvom agresijom u kampanji gde svakodnevno N1 iznosi laži i apsolutno neobjektivno ime obaveštava javnost. Kada oni sve to vide, e onda to sve već izgleda drugačije. I kad vide smo mi spremni na dijalog i da mi zaista ne bežimo ni od čega, da smo formirali posebne grupe kako bi izašli u susret, da se poprave... I već neke odluke donete u tom smislu. I da se poprave rezultati. Mi ćemo sledeće nedelje već krenuti sa izmenama tih zakona u parlamentu Srbije, gde takođe možemo da razgovaramo o tome šta je to što treba da se popravi. Nema stvari oko koje ne možemo da se dogovorimo. Mi nismo bežali ni oko čega, šta god da nam je nametnuto. I ne znam kakva je to diktatura u kojoj opozicija nameće i dijalog, a kasnije u tome ne učestvuje. Zar mi ne bi trebalo da odbijamo svaki dijalog? Zar ne bi trebalo da ostanemo gluvi i nemi na sve zahteve opozicije? To se ne dešava. Apsolutno reagujemo i na sve lažne optužbe, ali mi je žao što na taj način strašno zbunjuju birače, ali mi posebno iz Srpske napredne stranke nećemo odustati, osim tih tužbi o kojima sam pričala, gde ćemo do detalja objasniti kako i koliko su lagali. Mi pričamo sa ljudima na terenu. Mi smo, vidite, da smo i vikendom na terenu, razgovaramo i sa našim članovima, ali i sa biračima. I ono što je za nas jako važno, mi otvaramo jedan dijalog sa mladima. To je sasvim druga tema o kojoj smo do sada pričali. I nju ćemo pomenuti svakako, veoma bitno. U kampanji ćemo, kao što vidite, dosta smo pričali o natalitetu, o popravljanju demografske slike. To je proces koji, ako bismo sada dali sve od sebe, a mislim da još uvek nismo dali sve od sebe, da ćemo tek za nekih 10 godina imati rezultate onoga što sad radimo, jer su to tako dugoročni procesi za koje je potrebno vreme. Ovo što smo napravili pomak je oko finansiranja i pomoći i majkama i prilikom rađanja prvog, drugog, trećeg i sledećeg deteta, oko nekih drugih povlastica koje smo uradili, nije dovoljno. Radit ćemo na tome još mnogo više, bit će mnogo veća podrška države. Ja mislim da žene u Srbiji zaista vole da rađaju i mislim da je nama porodica još uvek prioritet u Srbiji, da smo svi nekako orijentisani ka domu, ka podizanju dece, to je nama u prioritetima, u tradiciji našeg društva, iako društvo postaje moderno i prihvata novotarije i sveta. Poštujem prava ljudi da imaju istopolne zajednice, ali ja pripadam nekom drugom svetu. Za mene je još uvek tradicionalna porodica, nešto na čemu treba da insistiramo, podizanje dece u zdravom okruženju sa barem nekim minimumom standarda gde rade dva roditelja, gde imaju pristojne plate, gde imamo krov nad glavom, gde možemo deci da priuštimo nešto najosnovnije, na tome se mnogo radi. Kada ste već to i pomenuli, a je najavio i sam predsednik Vučić, i to je u sklopu ovog plana koji će vlada sprovoditi u narednom periodu, upravo je akcenat stavljen na mlade, na mlade parove, bit će izdvojena značajna sredstva da se poboljša kvalitet njihovog života, da kažemo standard, da bi oni bili spremni da što samostalnije nastupaju u životu i formiraju porodicu. Mi jesmo insistirali mnogo u prethodnim godinama i to je dalo rezultat i na ekonomskim reformama i mnogo investicija dovedeno, preko 200 objekata novih fabrika i pogona je otvoreno. Mnogo je autoputeva izgrađeno u poslednjih 5 godina, je 320 km autoputa izgrađeno u poslednjih 5 godina. Mi smo recimo 2014. godine smo imali 1200 gradilišta samo. Danas imamo 46.000 gradilišta u Srbiji. Velika razlika koliko je podignuta građevinska industrija. Onda pričamo recimo o nezaposlenosti koja je bila 26% 2012.
39,5, to ne ide preko noći, tako veliki procenat i smanjenje. Dakle, mnogo se radilo, mnogo se na najrazličitije načine privlačilo investicije i otvaralo novih radnih mesta. Jeste bilo i dosta subvencija za investitore i one koji žele da otvore nova radna mesta, ali to je bio jedini način u ovom trenutku. Svesni smo da plate nisu suviše velike, posebno u manjim mestima, ali je to bilo ono što smo mogli u ovom trenutku da uradimo i da ljudima damo neko sigurno parče hleba. Nije veliko, ali je sigurno. Ako dvoje u kući rade, to je već drugo. I sami znate, ovde ste u Smederevu svedoci koliko je ljudi dobilo radna mesta i koliko je popravljena situacija. I još radimo dalje, nismo zadovoljni. Ali svi ti putevi, infrastruktura, investicije, sve to što smo uradili, popravljanje ekonomskog stanja, popravljanje i spoljno političkog imidža zemlje u svetu, sve je to u zalud ako mi to nemamo kome da ostavimo. I sama sam mama sina od 24 godine i znam kako on danas razmišlja. Mladi ljudi, na njih strašno utiče atmosfera u društvu. Mi u ovom trenutku imamo atmosferu gde su ljudi jako nezadovoljni i žargonski rečeno kukaju na svakom koraku. Nekako smo navikli da budemo društvo u kome se negativno gleda. To je pomalo i svetski trend, jer pod svim uticajem interneta, brzinom informacija i senzacija, ljudi su zatrpani negativnim stvarima. Retko kad čujete nešto lepo, čak vas i ne zanima možda kad pročitate lep naslov da kliknete, ali kad čujete strašno, katastrofa, užas, odmah se klikće na razna ubistva, nasilja, agresije i nekako crna kronika i ti naslovi su preplavili našu svakodnevicu. Sva ta priča mladima ne uliva atmosferu sigurnosti i poverenja da je to mesto gde on može da, ali moramo da se borimo protiv toga. Suština toga je da mladi vide da osim obrazovnog sistema koji mora da bude mnogo moderniji, mnogo savremeniji, danas su mladi na internetu, ono nema vremena za godine studiranja, većina ljudi žele kad kliknu da odmah dobiju informaciju. Obrazovanje danas nije isto kao što je bilo nekada. Mi zaista pokušavamo i sa tim e-upisom i digitalnim udžbenicima, sa tim internetom u svim školama, da zaista osavremenimo nastavu i to jesu mali pomaci koje smo napravili, ali mora još da se radi na tome. Ali kad pominjete digitalizaciju, verujem da ćete se složiti, a to je ono na čemu se radi. Ne može digitalizacija ako nema toaleta, mnogi će vam reći. Upravo tako, upravo tako. I to je ono na čemu je Vučić pre nekoliko godina insistirao kad su se ljudi smejali, jer smo uradili analizu da veliki broj škola u državi nema ni toalet, koja je osnovna stvar. I sad kad vi tim školama pričate o internetu, o elektronskoj tabli, o digitalnim udžbenicima, oni vas gledaju u neverici. Ali ukoliko ne budemo insistirali na tome, mi smo to sada postavili kao svoj cilj. I to je u beogradskim školama i u velikim gradovima svakodnevica. Ali moramo da napravimo da to u većini škola bude, da to u svim školama bude normalno. Vi imate sada opciju e-upis, gde je upis i u vrtiće, i u osnovne škole, u sve srednje škole i fakultete univerziteta u Beogradu, elektronski upis, koji je mnogo olakšao. Ljudi više ne moraju da putuju, da lično se upisuju, nego možete putem interneta i računara iz svog mesta da to obavite. To je snažno olakšalo i u vremenu i u novcu. Slično je i oko e-uprave, gde mnoga dokumenta više ne moramo da nabavljamo, nego to sama upravo tako. Nije to svud zaživelo, da sad ljudi ne kažu o čemu ova govori, kad evo ja sam juče pešice morao da idem da odnesem izvod iz matične knjige ili potvrdu o državljanstvu negde. Nije svud savršeno. Mi smo to postavili kao cilj. Ana Brnabić kao premijerka rekla da će digitalizacija biti jedan od prioriteta. Treba nam vremena. Ne može sve preko noći. Ali samo dve godine pre toga mi o digitalizaciji nismo znali ništa. Danas već ljudi počinju da slušaju o tome e-beba, e-upis, e-zdravstvena knjižica kao elektronska zdravstvena knjižica. Koliko je to pomoglo poslodavcima da više ne overavaju knjižice na onaj staromodan način, nego je to sve kompjuterski rešeno i vi samo sa onom karticom se krećete kroz zdravstveni sistem. Ali nam mnogo treba još.
Pretpostavljam da ljudi koji nas sada gledaju, posebno u ruralnim delovima, koji nisu sam centar Smedereva, da njima ova moja priča zvuči daleko, kao nešto što je budućnost. Ali dajte da budemo strpljivi, mi smo to postavili kao naše ciljeve. Ali istovremeno radimo i na popravljanju stanja u zdravstvenim ambulantama, u tim malim vrtićima, odnosno izdvojenim delovima vrtića. Pokušavamo i stomatološke ambulante da uvedemo, dakle, na mestima redovne ginekološke preglede. Ja znam da ovde kod vas postoji inicijativa, odnosno to je sada i praksa, da zdravstvene radnike finansira grad kako bi svako mesto imalo svoju medicinsku ambulantu, odnosno radnika, lekara i medicinsku sestru koja koliko toliko može da pruži neku prvu medicinsku pomoć i da ima neki osnovni uvid u zdravstveno stanje stanovništva i da i dalje prosleđuje ka određenoj ustanovi koja je neophodna za pruženje zdravstvene nege ljudima. Mnogo je planova, mnogo smo uradili, ali nastavljamo i dalje na tome i da se vratim na priču o natalitetu i popravljanju demografske slike, jer sam sve ovo ispričala da ljudi vide na koliko se planova radi o kulturi, nisam vam uopšte o tome ni pričala koliko smo otvorili. Ja znam da možda nekome, baš sa što ko živi u okolini Smedereva, možda mnogo ne znači Narodni muzej u Beogradu. Muzej savremene umetnosti. Sada se planira renoviranje Jugoslovenskog dramskog pozorišta, pa izgradnja Beogradske filharmonije. To možda ljudima mnogo ne znači. Ali hoću da vam pričam o svim poljima kojima radimo. Kao ozbiljna država moramo da imamo sve te institucije. Taj Narodni muzej je bio deceniju i više zatvoren. Mi smo imali generacije koje uopšte nikada nisu ušle u Narodni muzej. Ja ne znam koliko ljudi iz Smedereva je zaista obišlo muzeje u Beogradu. Tamo se nalazi naše istorijsko i nacionalno blago. Ako se vi kao nacija, ako ne poznajete osnovnu svoju istoriju, tradiciju, kulturu, vi ste se zapravo odrekli svoje zemlje. Moramo poznavati i to, jer su to naši koreni, to smo mi, to što smo. Ne počinje sve od danas i ne počinje sve sa našeg profila na društvenoj mreži, a danas učimo mlade da je tako. Mislim da mnogi ne znaju ni o poreklu svoje porodice, o poreklu svog prezimena, svog mesta, o sredini iz koje potiču. I to možda čak i nekim i tu se treba vratiti na to. Ali kažem, sve ovo što sam spomenula, sve to zahteva i novac, i projekte, i vreme da se napravi, jer ako želite da budete deo sveta i Evrope, morate i na taj način da budete spremni. I priča o natalitetu je da sve ovo što radimo je u zalud ako nemamo kome da ostavimo. Po nekim istraživanjima mi postajemo staračko društvo. Dakle, prosek godina u našoj državi je preko 40, to nije dobro. To je još uvek daleko od nekih razvijenih zemalja u kojima je još veća starost stanovništva. Jednostavno zato što se smanjuje broj dece koje se rađa. To je delom i deo tog novog svetskog trenda gde ljudi žele komfor u svom životu i gde smatraju da veći broj dece zapravo njima onemogućava sutra komforan život. I bračni parovi čak prvo teško stupaju u bračnu zajednicu, u zajednički život, teško se odlučuju za rađanje dece, a za veći broj dece, jer mi negde 1,4, i to je rogobatno reći, 1,4 deteta otprilike u Srbiji se rodi, u proseku to je malo za reprodukciju, jer bi nama trebalo 3 deteta najmanje kako bismo ostvarili napredak. Dakle, napravimo prostu reprodukciju, to je 2 dece i barem još 3 kako bismo napravili onu razliku i povećanje. Jeste, mi dakle nismo ni u prostoj reprodukciji, mi smo ispod toga i na tome mora da se radi. Ali nije lako samo tražiti da žene rađaju, da mladi bračni parovi, tome treba nam podrške. Upravo i to, vi ste i bili osnivač ženske parlamentarne mreže u Skupštini Republike Srbije i prilično ste angažovani u vezi sa, da kažemo, poboljšanjem položaja žena u našem društvu. Kako procenjujete, dokle smo tu stigli i znamo da je bilo izmena onih zakona, konkretno kada govorimo o nasilju u porodici, imamo dosta žena koje su na funkcijama visokim, republičkim, i pretpostavljam da se na lokalu radi, da se i još više njih uvede u celu priču. Dokle smo stigli i šta još treba raditi, a sve, eto, recimo, u sklopu te podrške, naravno da ne možemo sada svaku ženu koja ne želi da teramo da prosto rodi dete. Ne radi se o tome, ali ako otvorite uslove i ako podstičete, ako se o tome priča, o tome mora da se priča. Mi dugo nismo pričali o tome. Ali ako stalno pokazujemo i svojim primjerima i pokazujemo kako izguraju porodice sa 3 i više dece,
koliko je to lepota zajedničkog života, koliko je lepota u ostavljanju i jednog potomka iza sebe, koliko je to zdravo za psihički razvoj jedinke, koliko je plemenito gajiti decu. Ako stalno pričate o tome, i onda se stvara drugačiji mentalitet u društvu. Ako pokažete da društvo mora da ima posebnu pažnju prema ženama koje su profesionalno angažovane, pa kada zatrudne, ako to nije kazna za njih, čini se da u ovom trenutku žena koja već radi, ako zatrudni, izgubit će poziciju na poslu. Izgubit će sam posao, ako ne samo poziciju. Ona će biti odsutna jedno vreme, pitanje kad se vrati da li ima prostora još uvek tamo za nju ili ona ponovo kreće iz početka. I onda ste ženu u Srbiji postavili pred dilemu da li da rodim, porodica ili karijera. Mi imamo sve obrazovanije i obrazovanije žene u Srbiji. Pozicija žena, recimo, u bankama gde imaju visoke plate. Mi smo imali jedan slučaj, to je sada korigovano u jednoj meri, ali još uvek nismo to sasvim rešili zakonom o finansijskoj podršci porodici, gde žene koje su imale visoke zarade, odlaskom na porodiljsko, postojalo je ograničenje gde država isplaćuje zaradu, ali su zapravo one bile u gubitku. Žene koje su imale preko 100.000 ili 150.000 platu, ona je bila na gubitku velikom, jer država nije isplaćivala tako velike plate dok ste na porodiljskom. To je za nju jednostavan odgovor. Šta? Da zatrudnim ili ne? Ili ako sam zatrudnila, moram da zamolim supruga da on uzme porodiljsko kako bi ja mogla da se vratim na posao. U tim velikim sistemima gde su menadžerski poslovi, godinu dana odsustvovanja sa posla može da znači snažno nazadovanje na poslu. To su sve stvari koje ne odgovaraju. Vrtići koji se sada prave u velikim kompanijama, velikim sistemima, gde zapravo majke mogu, odnosno roditelji, da sad ne diskriminišemo očeve, mogu da budu sa svojom decom, jer nije isto kada vi krenete i treba da budete u fabrici u 7, pa onda ostavite dete u 7 u vrtić, tu u krugu fabrike ili preduzeća, a vi odete na posao i ako se nešto desi, vi ćete tu kratko otići da vidite šta je sa detetom i uzeti ga odmah po završetku radnog mesta, ili ćete ostaviti dete u 6 u vrtiću, što znači da je u 5:30 trebalo da krene od kuće, što znači da ste najmanje ustali u 5. Ili ćete to da uradite ovako kao kad je u krugu. To je priča, to sad počinje da zaživi polako, sve više i više takvih primjera. Ali o tome mora da se priča i da se insistira, da se ne menja plata ženi koja ode, da dobije podršku i ona lično kao porodilja i deca koja se rađaju, da imamo podršku kroz sisteme vrtića, što privatnih, što državnih. Imamo odličnu inicijativu gde je gradonačelnik Novog Sada rekao da će vrtić biti besplatan za građane Novog Sada. Ja ne kažem da to mogu svi gradovi da izdrže finansijski, ima gradova koji ne mogu, ali neka vrsta pomoći, to je divan simbol i znak ženama da grad Novi Sad insistira na tome da se što više rađa. Nakon toga, naravno, su nam potrebni i servisi u kući. Ako želite da žena bude i majka i da bude profesionalno ostvarena i borimo se za neku rodnu ravnopravnost za žene i u profesionalnom smislu i podstičemo žensko preduzetništvo, moraš da je pomogneš da postoje i servisi u kući. Da te žene koje pomažu u kući, jer neko mora da skuva, neko mora da opere i da očisti, ako smo mi svi na poslu celog dana. A sve mi žene smo samo od krvi i mesa, zaista nismo neki supermeni ili hobotnice sa 20 ruku gde ćemo uspeti sve poslove da završimo. Nešto mora da trpi. Na kraju psihički žena ne može da izdrži taj takav pritisak. Mi želimo napredak na tom polju, ali je potrebna snažna podrška. Radimo na tome i sve više nas političarki koji smo na mestima gdje treba i možemo da progovorimo, obavezne smo da govorimo o tome. Jer teško da će ženu u nekom fabričkom pogonu u Smederevu neko poslušati da ona ima troje male dece i da ju treba vrtić tu, jer inače će mnogo izostajati iz posla, a možda je ona upravo odlična na svom poslu. I samo je treba taj vrtić da zna da su joj deca tu, ona će ti biti triput bolja. Dakle, dajte da stalno pričamo o tome. To su pomaci, ne može ništa preko noći, ali mi do juče o svemu tome nismo pričali. U sklopu tog položaja žena svakako su bitne ove izmene koje su, hajde da kažemo, omogućile ženama zaista da glasnije progovore protiv nasilja bilo koje vrste, da imaju kome da se obrate, da na neki način budu zaštićene. Ima li tu prostora još za napredak?
Protiv nasilja u porodici, među vršnjacima, to je takođe vršnjačko nasilje, postalo jedna od tema koja je sve prisutnija i uopšte nasilje i agresija, nasilna komunikacija je postala, čini se, svakodnevica u našem društvu, pa evo i na političkoj sceni. Sa time se niko u svetu nije izborio do kraja. To je, čini se, onako deo ljudske prirode, samo možemo da se trudimo da svedemo na najmanji mogući nivo i zakonima i ponašanjem, sprovođenjem zakona na terenu. Policija se mnogo promenila u tom smislu. Ranije, moram da budem iskrena, ja ne živim na Marsu, ja znam da i u Srbiji dan danas policija kada izađe u slučajeve porodičnog nasilja kažu, a dobro, to je porodična svađa, ništa, ili kažu ženi, ajde smiri se malo tu s mužem, izmirite se, sredite to zbog dece, zbog svega, šta će vam da beležimo slučajeve nasilja? To je pogrešan odgovor. Iako vam se učini u početku, žena je verovatno jedva smogla snage da to prijavi ili neko od komšiluka ili prijatelja prijavila slučaj nasilja u porodici, tog trena policajac koji poziva na to pomirenje, i ja nisam za to da se ne ide na pomirenje, ali je učinio veliki korak nazad. I u najvećem broju slučajeva gde su smrtni ishodi u porodičnom nasilju su već zabeleženi slučajevi od ranije. Ako nisu zabeleženi negde u Centru za socijalni rad ili u policiji, komšiluk je znao da je to porodica u kojoj se nešto dešava. Zbog toga ne smemo da ćutimo, ne smemo da zatvaramo oči, jako je važno da mlade generacije učimo da niko nema pravo da vrši bilo koju vrstu nasilja nad vama. Ono što je za mene jako opasno, fizičko nasilje je najvidljivije, ali psihološko nasilje, ekonomsko zlostavljanje, seksualno zlostavljanje je takođe strašan atak. Reći ću vam samo da nisu samo žene, žene su najveći procenat žrtava, ali su i muškarci često, ali su stari roditelji često žrtve porodičnog nasilja, jer trpe različite vrste zlostavljanja. Mi imamo slučajeva u kojima se roditelji izgladnjuju, gde roditelji koji su nepokretni, bolesni, uzima im se penzija, oni žive pod psa zatvoreni u sobi, dok ostatak porodice koristi njihova primanja i penziju. E tu na snagu stupa Centar za socijalni rad, koji mislim da nema dovoljno kapaciteta da odgovori na sve probleme koji su u toj oblasti zastupljeni kod nas u društvu, ali tu zato su i nevladine organizacije, različite udruženja, mi koji smo aktivistkinje u strankama, komšije, prijatelji, kolege na poslu, ako vidite da se nešto dešava, dajte podršku tom čoveku, prijavite. Još jedna stvar, prijavljivanje u policiji može da bude anonimno. Nemojte ni da vas policajac, niti onaj koji prima telefonski poziv, kaže, ako ne daš ime, neću da pišem. Insistiraju zaista na tome. Prijava može da bude anonimna, ali i vi morate da budete naučeni da kažete da on mora da izađe, da vi snimate ovaj razgovor i da ukoliko ne budu izašli na adresu, pričam na pamet, tu i tu, u roku od sat vremena, da će biti prosleđeno dalje medijima ili već objavljeno da policija nije htjela da izađe na taj i taj slučaj. Moramo i tome da pribegavamo, ali policija ima obavezu i zaista izlazi u najvećem broju slučajeva, ali znate kako, ni u policiji ne rade roboti kojima smo ubacili program, pa on odgovara kao neki automat. I tamo su ljudi, moram vam reći da su i mnogi policajci počinioci porodičnog nasilja, jer i oni su ljudi koji žive među nama. To i u najobrazovanijoj eliti. Ja sam imala slučajeve gde žena koja je ozbiljna sudija visokog suda, visokog sudskog organa, htjela sam da kažem, je takođe godinama bila žrtva nasilja. Nju je na kraju suprug, koji je takođe sudija, ubio sekirom. Dakle, to se svuda dešava, nije u pitanju samo nisko obrazovano i siromašno stanovništvo. Znači, nije sramota, možda je to neka, obično se žene stide ili je sramota od bližeg okruženja, od javnosti. I najčešće se plaše žrtve. I ne samo to, ali prosto se plaše da ne dobiju tu stigmu da su zapravo izazivači svega toga. Da su one krive za sve to. To je najopasnije i samo stalnom pričom. Vi vidite u ovim reality show u emisijama koje se pojavljaju na različitim programima kako ima mnogo nasilja i tu se često čuje kako su te žene to zaslužile, kako su isprovocirale i to prolazi. Vidim da niko ne reaguje na to. Te žrtve često kažu, jeste, verovatno sam i ja kriva što se to dogodilo, ali bez obzira šta god je uradila, ona nije zaslužila batine. Postoji sankcionisanje na drugi način, postoji razlaz, ali
Mnogo nam treba da se promeni taj mentalitet u društvu. Važno je da su se i policija i centri za socijalni rad promenili, da su zakoni drugačiji, jeste težak put, ali i ono što je naše vaspitanje, ja sa ovom temom bavim mnogo pre nego što sam imala svog sina, on sad ima 24 godine i čini se da ništa nismo uradili. Ja sam u to vreme, kada sam bila mlada i bavila se tom temom kao novinarka, bila očajna koliko je loša situacija u društvu kada je nasilje u porodici u pitanju i onako sam dala jednu smešnu izjavu, dajte da onda samo rađamo sinove, odnosno decu koji će biti svesna da ne sme da digne ruku na nekoga bez obzira o kome je reč. I evo 24 godine kasnije mi imamo neke pomake, ali i dalje je ta borba protiv nasilja intenzivna. Treba će nam još mnogo vremena, niko se sa tim nije izborio, ali mislim da su žene sve snažnije na tu temu. Ono što je najosnovnije, kada žena ima neku svoju ekonomsku samostalnost, kada ima neku svoju platu, bilo kakvu, mnogo je lakše da se odvoji, mnogo je lakše. Da bi ona imala platu i svoj posao, neophodno je da ima neko osnovno obrazovanje. Mislim da žene danas u Srbiji nisu svesne da je obrazovanje njihov izlazak u bolji svet i put u bolju budućnost. Znam da nije lako i učiti i obrazovati se i postoje mnogi drugi putevi koji će mlade devojke danas biti im zanimljiviji i odlučit će se da udaja za dobrostojećeg muškarca može da bude njihov izlaz. Ali dajte da vidimo da se osloniš na sopstvene snage. Završetak osnovne škole je obavezan kod nas, ja sam jedan od boraca da i srednju školu uvedemo kao obaveznu u Srbiji, jer mislim da je to minimum koji će ti sutra dati neku platu sa kojom ti možeš da preživiš. Osnovna škola nije nešto što može da ti omogući da imaš visoku platu, da možeš mnogo da živiš, da možeš da se odvojiš sama, posebno ako imaju decu u sebi. Zato bilo koja vrsta obrazovanja, kurs informatike, kurs jezika, bilo čega, krojački kurs, bilo šta što će ti dati zanat u ruki i sposobnost da zaradiš svoj dinar je tvoj izlaz ka boljoj budućnosti i tebe i tvoje dece. A nakon toga će biti sve lakše. Posebna podrška za mlade devojke koje i potiču iz tradicionalnih porodica u kojima je bilo mnogo nasilja i one njihove majke su bile žrtve nasilja, a onda odlaze u partnersku porodicu gde takođe žive nasilje, preživljavaju, njima je potrebna posebna podrška jer se za njih čini da je ceo svet se urotio protiv njih. Postoje i službe koje mogu da vam pomognu, nije sramota da budete žrtva nasilja, sramota je za one koji to čine i mislim da moramo mnogo više da budemo tu jedni sa drugim. Evo, pretresli smo dosta tema večeras i prosto govorili smo, hajde više iz vašeg ugla, narodne poslanice, onoga što možete da pružite građanima, da se malo osvrnemo i na Srpsku naprednu stranku, čiji ste takođe potpredsednik, najavljene su izmene, promene, podmlađivanje kadra, ide li se u tom smeru i šta možemo da očekujemo u narednom periodu? Znate šta, ljudi koji nas gledaju, oni vide šta se dešava na vrhu i u tim organima stranke koji su na najvišem nivou, ali ih prosto zanima da vide kada će to sve da se spusti na lokal i da li tu mogu da očekuju neki napredak, ne samo građani, nego pretpostavljam i članovi koji vas podržavaju. Odbor Srpske napredne stranke u Smederevo je zaista jedan od najboljih odbora koje mi imamo u Srbiji, gledajući rezultate koji su postignuti i ono što su naši ciljevi, zacrtani zadaci, stranački, odavde uvek stižu zaista jako dobri rezultati i to je rezultat i ljudi iz izvršnog odbora koji su koordinatori, ali svakako i članstva ovde na terenu i u velikim odborima, kao što je to i Smederevski, naravno da uvek dolazi do nekih nesuglasica, ali bi bilo nenormalno da tako veliki broj ljudi na jednom mestu misli i diše kao jedno. Imamo različite interese, različite motive zašto se bavimo politikom, zašto smo ušli u određenu stranku, ali najvažnije je da kao krajnji rezultat izlaze dobre brojke, da građani zaista glasaju za nas. I uvek dobar menadžer, dobar trener, kako se to sportskim žargonom kaže, pa da nisam ekspert za sport, trener ima različite igrače. Nekomu je za napad, nekomu je za odbranu, da ne idem sad dalje, pogrešit ću, smejeće mi se ovi sportski eksperti. Uglavnom, trebaju vam različiti igrači i mi idemo na to, na tu priču. Da u timu pomirimo ljude koji su
imali neku netrpeljivost, koji su imali eventualno sukob jer su različito gledali kako treba rešiti određeni problem. Imali su različite predloge u kadriranju, koga predložiti da vodi koji sektor. Ja uvek to gledam i na kraju kad se završi sve, vi vidite da je to bila jedna zdrava politička borba koja ponekad nosi prljave delove. Politika je inače nešto što komentarišu kao prljavu, jer su dozvoljena sva sredstva i udaranje ispod pojasa, što bi rekli. Pa se udara često i na porodicu, na karijeru, na ime čoveka koji je kandidat za nešto. Na kraju, kad se sve završi, vi vidite da je to bila borba da dobijemo što bolji rezultat. Naš je svaki uspeh kada uspemo da pomirimo, veliki uspeh kada pomirimo dve sukobljene strane i kada oni odluče da ipak ostanu u toj velikoj porodici SNS-a i da zajedno rade i da prave rezultate. Jer uvek se pokaže da kada je jedan odličan na terenu, kada je prihvatljiv među ljudima, kada pravi dobre rezultate, privlači veliki broj glasova, tako neko ne bude dobar u nekoj drugoj vrsti aktivnosti stranačkih. Taj neko možda nije odličan govornik, možda nije dobar motivator, možda tu ne može da pokaže maksimum. Imamo grupu ljudi koji tu imate istovremeno i grupe ljudi gde su jako obrazovani ljudi koji mogu mnogo da pomognu u konkretnom radu, u ekonomiji, u pravu, u pripremanju investicija, budžeta u gradu, lokalne politike, ali takva vrsta ljudi ne želi da rade na terenu. Ne ume da komunicira sa ljudima, ne ume da pokrene, nema organizatorske sposobnosti. Ne treba suđivati ni jednog ni drugog. Dajte da ih okupimo u jedan tim. I to je posao koordinatora da od ljudi koji imaju različite interesovanja, različite sposobnosti, napravi dobar tim koji će imati i napraviti dobar rezultat. Često ljudi staju na jednu ili na drugu stranu i najopasnije je praviti bilo kakve klanove ili grupe u okviru gradskog opštinskog odbora. Pričam uopšteno za celu Srbiju. Zato što je među 700.000 i mnogo veći broj od toga i 169 odbora širom Srbije, naravno da dolazi do različitih mišljenja i razmimo ilaženja, ali važno je da se sedi, da se priča, da vidimo da spustimo loptu i koliko može da doprinese. Ova tri meseca koja nam predstoje do izbora, zaista nam nisu potrebni međusobni konflikti i sukobi. Moramo da se skoncentrišemo na kampanju, na, nažalost, objašnjavanje ovih lažnih afera, ali je važno da se građanima objasni i da im se kaže da će ljudi biti utuženi, da će procesi biti javni, da će biti upoznati sa svim. O tome moramo da pričamo. Ali kada se završe izbori, nas očekuje stranački kongres gdje ćemo izabrati nove stranačke organe. Naravno, Vučić priča o tome da će i njegova pozicija biti pod znakom pitanja, što mene zaista užasava. Ja ne vidim da je niko od nas dovoljno spreman da posao obavlja onako kako ga on obavlja i ne volim da pričam o tome da on ne bude na mestu predsednika, ali stranački organi, potpredsednici, novo predsedništvo, novi izvršni odbor, glavni odbor stranke, potrebni su nam novi ljudi, mladi ljudi, neki su se umorili, neki su se uljuljkali na svom mestu, dobre pozicije, dobre plate, nekih povlastica, sve je to normalno. Ali moramo da otvorimo prostor za nove ljude. Mi pričamo da dolaze mladi ljudi. Zašto? Baš zbog onog raskoraka što čini mi se da ja sa 45 ne mogu da znam šta treba mladima od 20 godina za početak njihovog biznisa, za ostanak u Srbiji, za pokretanje zajedničkog života sa nekim. Verovatno. Njima treba nešto drugo. Prioriteti. Upravo tako. Zato nam trebaju mladi ljudi od 20 godina da oni progovore kako treba rešiti neki predlog i da daju svoj predlog. Ali nam trebaju i novi ljudi koji su isto sa iskustvom, koji možda do sada nisu bili u našem timu, pa žele da nam se pridruže i da uvažimo i njihove predloge. Mislim da ćemo na taj način reformisati stranku ulaskom novih ljudi i nove energije koje će doneti neka nova pravila funkcionisanja. Sigurno uvek novi ljudi donesu neka nova pravila, a svakako da će biti prostor i za ljude koji su do sada napravili odlične rezultate i oni neće biti zaboravljeni. Jednostavno, vreme je da stranka kao organizam živi, da se obnavlja i da nudimo neka nova rešenja i nove predloge.
I u tom sklopu nadamo se da će Smederevo nije u nezavidnoj poziciji kao neke druge lokalne samouprave. Mnogo su veće problemi i sami pretpostavljam znate i to se potencira na jugu Srbije. Prosto ipak sačuvali smo tu železaru, imamo PKC, fabrika koja zapošljava veliki broj ljudi, još mnogo nekih manjih privrednih subjekata. Ali trebalo bi progovoriti o tim rezultatima na lokalu i verujemo da će u narodnom periodu isto, da ćemo biti isto tako dobro kotirani. Hajde da kažemo, najavljuju se brojne investicije, najzanimljivije među njima je taj kinesko-industrijski park koji bi ovde trebalo da se gradi. Pretpostavljam da imamo kao grad, mislim na lokalnu samoupravu, dobru perspektivu. Upravo tako, kao što sam rekla i da stranački pravimo dobre rezultate. Upravo i to, veza između Republike, dakle vlade, republičke vlade, lokalne samouprave daje takođe rezultate. Niko nije, dakle, sa lokala uspeo da sam uradi to što je uradio, to je rezultat saradnje. Dakle, na više nivoa, to je i među ministarstvima različita saradnja i to onda daje ove rezultate koje vi imate. A ovo što ste spomenuli, jug Srbije, zaista tamo je mnogo teža situacija i kada pričamo o natalitetu, o ostanku mladih tamo, gde su se rodili i školovali, tu moramo mnogo više da uložimo truda, da tim ljudima pokažemo i kada pričamo o stanovima za mlade bračne parove, podsticanju preduzetništva za mlade ljude, moramo to da uradimo u većini malih gradova. U Beogradu, Novom Sadu, Nišu i Kragujevcu već je situacija drugačija. Ali kada država pokaže da u svakom mestu ima stanove po povoljnim cenama za mlade bračne parove, ima programe da podstaknu ljude da počnu svoje preduzetništvo, onda je to sasvim drugačije. Ja jesam za to da mladi odu, dakle ne pričamo o zatvaranju granica, neka odu, nek se školuju, neka završe poslednju godinu studija negde u inostranstvu, neka vide kako to izgleda, neka ukradu iskustvo i znanje i te dobre primere vrate se da uz pomoć države i subvencije realizuju u svom mestu, da tu svoju porodicu začnu, da tu deci govore da treba da se ostane i da ima prostora da se radi, ali znate, niko vam preko noći neće doneti gotovo rešenje. Mi smo ti, nas dve večeras, gledaoci koji nas prate, mi smo ti koji treba da učinimo da naša država, naša lokalna zajednica izgleda i bude bolje. Nema gotovih rešenja, svako mora da da mali doprinos da zapravo i možemo da imamo na kraju veliki rezultat. Evo, možda je ovo i najbolja poruka za kraj, s obzirom na to da je vreme isteklo za večerašnji razgovor. Meni ostaje samo da vam se zahvalim što ste došli i bili naš gost i što će naši gledalci biti u prilici da čuju ono što ste imali da im poručite i vidjet ćemo se verovatno i nekom drugom prilikom u budućnosti. Hvala vam na pozivu, uvek rado dolazim u Smederevo, ovde su ljudi divni, izuzetno prijatni i domaćini i hvala vama što ste odvojili vreme i ako smo uspjeli večeras barem jednog gledalca da malo nateramo da razmišljaju da sve ovo što opozicija pokušava u Srbiji da ubedi ljude da je sve loše i crno, ja vam kažem, budemo li ostali da kukamo i da sedimo u mestu, niko neće nam pomoći ni 20 Vučića. Tako da ostaje da zavrnemo rukave i da svako da maksimum. I vama, poštovani gledalci, hvala što ste nas pratili i do narednog susreta. Prijatno večer.